A, ponovo da udara. Vidiš nešto to kao... Ma dobro. Ovo je prva lekcija da ne nosiš suknju kad sviraš bubnjeve, zato što ne možeš da raširiš noge ne bi li stala na obe pedale. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zakazala sam koncert pre nego što sam ikada sela za bubnjeve i pre nego što je bend postojao. Pravimo taj tribute band u Decemberici. Jesi čuo za njih nekada? Pa ja sam u stvari htjela da imam band, bilo koji band. I htjela sam da naučim da sviram. Šta je tu, ono, niko ne pravi za neki bolji band, ono, tribute, ono, Decemberis, okej. Okay. Ti si vokal, a ti? Ja sam bubnjar. Ti si bubnjar. Budući. Brzina, tempo, dinamika, uravnoteženost u udarcima. To su neke stvari koje ti prvo moraš da nekako shvatiš, pa da sviraš, pa ti uđe u uop. I meni, a čini mi se i onima koji su mi gledali u tom trenutku kako ja to pokušavam, kao da sam potpuno onako bezvedežan slučaj. Ovi iz benda, recimo posle te prve probe, oni su bili očajni potpuno. Znači, ljudi pokisli, ne znaju gde su se uvalili, kao šta da rade. Možda to zvuči jednako i apsurdno, ironično i pretencijozno i glupo na kraju krajeva da ti sad veruješ u tako nešto, a ipak kao nikad pre toga u životu nisi pokušao time da se baviš, ali kao ja ću sada da pokušam da ostvarim sebi neki dečji san. Ovo je godin se jedino što se tresam od straha, razumiješ, zato što kao nikad nisam u životu osviralo. Može se desiti neki totalni debakl i dizaster i tragično se koncert prekine na pola. Zmišljala sam o tome da li će film da funkcioniše čak i u varijanti ako ja pobegnem sa sopstvenog koncerta. Izađeš na mikrofon i ako ne treba ništa kažeš, ali kažeš izvinite ljudi, ja sam stvarno pukla, prsla, doživjela nervni slom i ja sad ne mogu da svirnu dalje, žao mi je, baš mi je žao, ja sam tela, budem bubnjarka. Ne ide. Ali nije mi uspelo. Dobro, možda se to neće desiti. With quiet.